U skromnom ateljevu porodične kuće u Kovanluku kod Kraljeva, Zorica Marinšek našla je svoj dugo traženi mir i sopstveni umetnički izraz slikanje na staklu. Nove su tehnologije, pa eto možemo bojama da napravimo nešto slično vitražu. Ova slikarska tehnika zahtevna je koliko i materijal na kojem slika i boja koji iziskuje besprekorno poznavanje njenih svojstava i mogućnosti. Najveći utisak ipak ostavlja preciznost gospođe Marinšek na malom i za rad nezahvalnom prostoru. Zahtevna je iz tog razloga što, evo sami vidite, radim direktno iz tube, radim prvo sa kontur pastom, a zatim sa bojom. A boje su prilično tečne, kao boja, kao da je rastopljen med, eto tako. Izbor motiva je interesantan i raznolik, od grbova najviđenijih srpskih srednjovekovnih porodica, poput Nemanjića, Lazarevića, Obilića, Brankovića, do ikona i drugih pravoslavnih sadržaja, predmeta i ornamenata. Pa, obilazeći manastire, proučavajući literaturu pravoslavnu, posmatrajući ikone, duborez i tako neke, tu umetničku stranu naše pravoslavne vere, jako su me ti motivi prosto obuzeli sami od sebe. Radovi Zorice Marinšek našli su mesto u kolekcijama izvan naših granica, pretežno u grofovskim porodicama za koje radi porodične grbove. Zaista sam zadovoljna. Ja sam našla neki svoj mir sa ovim poslom, a posebno što su mi svaki motiv, sve što mi je novo, mi je posebno novo, uvek novi izazov. Od slikarstva Zorica živi skromno. Tako je vreme, ali svoj izbor i zanat ne bi menjala za bilo koji drugi. U svoj rad i dela i sudbinsku samoću mnogo lakše